27-godišnji Kerim Zeljković iz Sarajeva je na sceni u timu Jane Bekute, peva pesmu grupe Legende Ne pitaj. Kerima pamtite, kao što sam rekao, u prvom krugu od pre 8 godina, sad sazreo momak, mladić, mlad čovek. Otvrdi kočiju. Otvrdi kočiju. Jel ti si mu skrenula pažnju? Pričam inače sa njegovom rođenom sestrom, pa smo komentarisali kako je uvek ranije pevao zatvorenih očiju. Ne pitaj što se svako jutro budi umora. Ne pitaj šta u srcu nosim, što sam uvek sam. Ne pitaj ništa, ne pitaj me kada ne sama znaš sve. Rekla si mi, među vremenu, supruga je bila prošli put njegova. Ona je sad u blaženom stanju, drugom stanju, je li tako? Pa ta, Kerim treba postane tata. Da, uskoro, da, iduće godine. Aha. Da bodo postane. Da, da, pa dobro, lepo. Neki se srećem. Zamišljene, osmeh je tu. Ne pitaj što ti mladost daje, što si porok moj. Ne pitaj što u svakoj drugoj tražim osmeh tvoj. Ne pitaj ništa, ne pitaj me kada već sama znaš sve. Otkad me nema u srcu tvoj, ne pevam jer hvala, Kerime. Čuli smo, glasova za sada nema. Ali idemo na drugu pesmu. Marina. Već mnogo dana volim ja Marinu, al njeni hladni pogledi me primu. Da hrabro skupim, nikad nemam snage, da mogu tada da je kažem sve. Jer čim je ona malo bliže priže, kad srce moje čak u pete siže i ne znam više kako mi je ime. Odjednom kao da sam sa sine. Marina, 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 zar ne znaš da volim te ja? Evo ga, Milja, odmah radostan. Marina, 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 učini da sunce mi sja. Moja lepa mala, ljubav nije šala, nemoj sa mnom da se šališ, o ne, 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 ne. Moja lepa mala, ljubav nije šala, nemoj sa mnom da se šališ, o ne, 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 ne. Idemo na radost. Interesantna ideja, Marina, ja se ne sjećam za ovih 8-9 godina koliko radim da je bila ova pesma. Ove, Kerim je tražio, rekao da je 59. 59. godine. A, tad je maturirao Saša Popović. Marina, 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 zar ne znaš da volim te ja? Marina, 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 učini da sunce mi sja. O mia bella mora, nono mi lasciare, non mi revi rovinare. Oh no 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 no, o mia bella mora, nono mi lasciare, non mi revi rovinare. Oh no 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 no, oh ne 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 ne, ne ne. Tri. O Kerime, Kerime, da li si to ti, Kerime?
Da vidimo, tri glasa za momka, nema čak ni direktnog baraža. Pevao nam je Kerim Zeljković iz Sarajeva, 27 godina, neki drugačiji program, zahvaljujući Ani, je li tako? Ana je tvoja mentorka. Da. Čućemo svakako Janinu završnu reč i Milošu, naravno, koji pomaže Aninom timu. Bravo i za Miloša, ali čućemo završnu reč. A do tada, ako možete vi redom, ko hoće, ko želi prvi da istupi. Čekaj, samo polako, molim vas, samo da kažemo jednu stvar. Kad je Duško Jakšić izdao ovu singlicu, Marinu, to je bilo tamo negde 60 i... Pa ne znam dalje, 61. On je to presnimio od Roko Granate, Italijana koji je to u originalu pevao. I moji roditelji kažu meni i moje sestri, koja je starija od mene, rođene sestri, 5 godina, da idemo u Jugotonovu prodavnicu u Dunavskoj ulici u Novom Sadu i da kupimo tu singlicu. Bila je zima. I mi kad smo došli, red je bio 200 metara. Wow. Samo da znate. To je bilo 60-61. Ja sam imao 7 godina, ali se sećam. Posmrzao sam se tada. I čekali smo u redu da kupimo singlicu od Duška Jakšića sa pesmom Marina. Dve najprodavanije singlice u to vreme su bile ta i bila je Lola Novaković. Bosanac. Mustafa je. Mustafa. O da, odlično. Se sećate, Bosanac, sećaš se. Mustafa, ja Mustafa, ja Mustafa. Na zdravlje. To je istina, da. E, sad ovako. Ima tri da, da vidimo zašto, u stvari ko je šta dao. Zašto tri da? Zašto tri da? Dobro pitanje. Nazdravlje. Lizgus. On se čuči svi smaka. On se što je grlio tamo. Lizgus. Mikice, daj alkohol. Ako bude sledeći alkohol. Alkohol odmah. Ide on pa postavlja. Šta? Snežana, izvoli. Pismaca. Lepo si nas zabavio, međutim netačno. Netačno pevanje i prve i druge pesme. Bar da je jedna bila tačna. Lizgus. Nazdravlje popolje. Bar da je jedna bila tačna, pa ajde. Ali Lizgus. Obe su bile netačne. Netačno pevanje. Eto, zbog toga ti nisam dala glas. Nadam se da će te sudija pustiti u baraš. Šta je bilo netačno u prvoj? Melodijski nije tačno pevano. Ne pitaj. Da. Nije bilo, tačno bilo pevano, melodijski ni na jednom mestu, da, ali melodija je tačna. Pa to je ta melodija, manje više, on je malo dao i svog nekog, što, pa može da, i vrlo je... Šminka. Pa što ne znam, ali to podriskivanje odvede u falš malo, mislim da su tri glasa sasvim u redu, pustit ćete, Saša, ne skrije. Ne radi se o tome da ću te pustiti ili te neću pojeli, naravno ću te pustiti, evo, odmah te puštam. Evo, odmah. Ali si vrlo specifičan i takvi kandidati kao što si ti nam trebaju, zato što su drugačiji. Mnogi liče jedan na drugog, ali su malo drugačiji. I on liči. Čekaj, čuti ti. Liči, liči. Halo. Izvinjavam se. Halo? Da. Izvolite. Boski, izvoli. Pa ja bih rekao da je Kerime, ovo ti je prvi žuti sad od mene, ako bude sljedeći put neki stvari, ali dao sam s apetitom glas, jer tako se prijatelji podržavaju i vole. Prema tome, moglo je to mnogo bolje, ali si bio opušten, imao si tako jednu razdraganost i meni to nije puno smetalo. Ali kad pjevaš pjesme koje su stvarno na neki način kultne, i ova je prva pjesma na neki način, neki novi pristup bio toj staronarodnoj, gradskoj, kako god hoćeš da je nazoveš muzici, moraš biti mnogo precizniji, a naročito u drugoj pjesmi. Tu nema zezanja. To su neki standardi, da li je to neko prihvata ili ne, da li to neko zna ili ne zna, kao što je Mili, Viki i ostali, to nije bitno. Bitno je da se ti moraš držati svega toga. Znači, precizno, precizan i jasan. Šteta je, jer imaš divnu boju glasa, što si vrlo muzikalan, imaš, boga mi, i stasa, pa nastavi samo malo više, što bi rekli kod nas u Bosni, upri malo, bit će rezultata. Dobro, Maro. Gde bi to rekli? Čekaj, Maro. Ja ti apetitlih nisam dala glas. Ova prva pesma je bila grozna. Kuckala si sve vreme po
poruke. Ja ne sam, vidi, te. Ja sve mogu da ponovim, da čujem. Sve znači, vreme si kuckala poruke, nisi ga ni slušala. Sve sam čula. Nisi. Dakle, oni trileri u onoj prvoj pesmi, uvaljivanje svega toga na silu, toliko neukusno da mi je čak šokantno kako takav kako, neću reći takav kandidat, već kako da takva interpretacija uopšte izađe od mentora koji se zove Ana Bekuta. Meni je to straobalno. A onda kad sam mislila da ćeš malo da nas zabaviš, onda sam videla kako praviš neke stravične pokrete stomakom i mešaš na pesmu Marina. To je toliko bilo meni neukusno i strašno zagledati. Molim te, oprosti. Nije baš tako Bosanac. Pa tako se igra. Ne igra se baš tako. Videli smo kako se igra prošle sedmice, a ovo što je on radio je bilo malo drugačije i oprosti. Meni je to stvarno bilo... Dobro, hvala. Izvini, molim te, izvini. Potpuno neukusno. Znači... A umaro... Mili, ajde. Ne, ja evo Ana, ja bi dao reč Leopardu. Ma nema šta, ja verujem u Kerima i u njegovu snagu i u talenat. Samo u baraži imaš fenomenalnu pesmu. Gaz do daske i to je to. I mešaj još više. Samo igraj u skladu, naše Marina nije čoček. Naš, nego nešto druga. A ima aparat jak, ima odličan aparat, glas ima, super. Kako ne, i kad govori, slušaj. Kad igra ili kad pjeva? Kad ne igra. A kad ne igra. I Miloše, hvala ti što si ukrasio ovu matricu o tvojim vokalima. Meni je Kerim dobar. Evo da vam ja kažem. Meni je Kerim dobar. Drugačiji je, druga boja glasa i razlikuje se od 90% kandidata. Bravo, majstore, ideš u baraž. Hvala. I samo ga raspali dobro. Ajde. Dobro. Hvala puno. A to se gradi, da budeš jedinstven. A to si sigurno pokazao ovde. Hvala tebi, da vidimo mi još jednom tu Marinu u baražu. Kakvi li će pokreti ovoga puta pratiti ovu muzičku podlogu. U svakom slučaju, vreme je za nove pesme, za novu muziku i novu kandidata.